neko mi je rekao da Rusija počinje iza Urala. Ta misao me ponela kad sam planirao moju narednu ekspediciju koja za 2 nedelje počinje iz Bosne, vodit će me preko Bugarske, Turske, Gruzije, Armenije, Rusije, onda ću ući u Kazahstan, Kirgistan, Uzbekistan, Tadžikistan, pa nazad preko Rusije, Turske, Grčke i nazad prema Srbiji. Zahvaljujem se MTEL Global, prijatelju mog putovanja. Zahvaljujući njima moći ću da pratim dešavanja u svetu i u stvari bit će mi jedini prijatelji u nekim trenucima kada budem usamljen, dok budem odmarao i spremao se za novi dan. Ja sam Dragan Janković, zovu me Fazan. Živim u Australiji, rado dolazim u naš rodni kraj. U stvari ja putujem dugo godina, ali zadnjih godina intenzivnije putujem i moja putovanja su sada svedena na 2 točke. S razlogom polazim s ovog mesta od pobednika u Beogradu, pošto želim da pobeđujem naravno na mojim putovanjima. Prošli put sam krenuo od hrama Svetog Save što je imalo isto svoju simboliku, tako da ovaj put sam napravio promenu. Koliko je kilometara od Beograda do Australije? Oko 20.000 kilometara. Koliko će trajati ovaj put? Ovaj put traje oko 60 dana ako se nešto ne iskomplikuje, znači minimum 2 meseca. Sada, koje su kritične tačke ovog puta i šta je to što može da predstavlja izazov u vožnji? Izazov nastaje, ja mislim, posle Kirgistana, pošto planiram na put Svile i Pamir Highway koji je vrlo nezgodan za vožnju, nema asfalta, velika nadmorska visina, loši putevi, prolaz kroz reke i tako dalje. Postoje još neke zemlje koje mogu da prave eventualno problema zbog ratne situacije? Izbegavam takve zemlje, osim Rusije, kažu da je Rusija u ratu, ali za Srbe nije. Dobro, sada vidimo zastava Srbije je ovde. Da li ćeš sa tom zastavom proći kompletan put? Procenit ću situaciju, verovatno će biti momenta kad ću da je skinem, da ne bi imao problem. Koliko dnevno vremena provodiš u vožnji, a koliko u spavanju? Najmanje spavanja, 4-5 sati spavanja, a u vožnji provodim možda tako isto 4-5 sati, pošto ja ne želim samo da vozim, da putujem. Želim da vidim, da pričam sa ljudima, da probam njihovu hranu, da uđem u neki muzej. Znači, vožnja je najviše pola dana dnevno. Sada, tokom večeri, kada obiđeš sve ono što želiš da vidiš i upoznaš svet, šta je to što radiš uveče? Da li odmah zaspiš ili ne? Ne, ja želim svaki grad u kojem se nađe da vidim kako izgleda i noć. Znači da izađem na večeru, da prošetam gradom, usput nekoga i upoznam i vidim nešto novo, neplanski. Ne želim sve da isplaniram, želim neke stvari da se dese spontano. Koliko naših ljudi upoznaješ na tim putovanjima i da li se dešava da upoznaš naše ljude? Dok sam putovao po Evropi puno svuda, imam i prijatelje i plus preko njih upoznam nove ljude. Međutim, na ovom putu verovatno će biti mnogo manje toga. Koje su sve zemlje koje ćeš obići? Za sada ovaj početak možda je ono što je tebi atraktivno i nepoznato do sada. Znači idem Srbija, Bugarska, Turska u kojima sam već boravio. Zatim ide Gruzija, Armenija, Rusija. U Rusiji sam boravio također, ali moram proći kroz nju ponovo. Onda idu egzotične zemlje zbog kojih sam na ovom putu. To je Kazahstan, Kirgistan, Uzbekistan, Tadžikistan i možda još jedna zemlja koja je za sada tajna, pošto nisam siguran. Ja živim 30 godina u Australiji. Volim da pratim događaje u svojoj zemlji, kao i ekstremne sportove koje pratim i moje bajkere, paragliding i tako dalje. Tako da i ovog puta neće izostati sve to. Kada dođem u hotel uveče, moći ću da uzmem telefon, da se uključim na MTEL Global i da odgledam sve što me interesuje. Da li su to vesti, događaji u svetu, Move
i idemo dalje. Došao je veliki broj prijatelja da te isprati ovde na put. To je jako lepo vidjeti s obzirom da 30 godina živiš u Australiji. Moj deda je rekao davno kad sam bio mali, tada nisam razumeo. Sine, bogat si onoliko koliko imaš prijatelja. Veliko iznenađenje su i prijatelji koji su došli iz Banja Luke, iako nisi znao. Da, lepo je iznenađenje od svih, ali moj prijatelj Darko je iz Banja Luke došao jutro samo zbog mene, znači doterao me do suza, iskreno. Da. Darko, dođite ovamo, Darko. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste rešili da ga iznenadite? Pratimo mi jedan drugog već godinama, on putuje, ja putujem, razmjenjujemo iskustva sa putovanja, opet vozimo BMW, ja vozim bolji BMW od njegovog i eto imao sam želju i volju da ga danas zagrlim i poželim sretan put, iako sam ja njemu sinoć rekao sretno i javljaj se i jutro su dva sam krenuo iz Banja Luke da ga vidim. Recite mi samo, da li ste mu kao, hajde da kažem, kolega u vožnji motora, rekli na šta sve treba da obrati pažnju? Ne treba njemu ništa govoriti. On ima izuzetno veliko iskustvo. Ne, vjerujte, da. Možda kao stariji nešto bi imao, ali vjerujte mi, ne znam šta bi mu rekao. Ali pošto je vaš motor bolji, onda nemate šta da mu kažete, neće razumeti. Tako je. Ništa, sledeći put ćemo se potruditi da neki bolji motor. Sada, da li je supruga rekla moraš da poneseš hranu, moraš da poneseš ovo, moraš da poneseš ono. Žene obično, bake, majke, mnogo više vode računa i uvek strahuju. Nije mi rekla ništa od toga, sem da ponesem lekove koji mogu da mi zatrebaju kao neki antibiotik za proliv, za ovo. Tako da i da se pazim zato što imam jedan ekstra razlog da se vratim živ i zdrav. Očekujem me unuče u novembru, a ja se u oktobru vraćam. Tako da je to ekstra razlog da se vratim živ i zdrav. Hoće li unuče voziti motor? To ćemo vidimo. Tata mu vozi, moj zet. Da. Znači, verovatno da hoće sa tatom i sa dedom. Tako je. I da obilazi svet. I ono što je najbitnije, samo čudo. Da. Znači, idemo na Move. Move.